Damljane, nisam nigde u presu uspela da dobije aplauz na otvorenoj sceni. Da. Nisam uspela da otkrijem ni u jednom presu da pronađem šta se događa kad ljudima kažeš ja sam Damljan Đakov iz Srbije. Prvo, dakle, ime Damljan? Damljan je srpsko ime, ono kao znači, postoji ono kao narodna pesma Majka Jugovića, gde se kaže baš doslovno, uze majka ruku Damljanovu, okretala, prevrtala njome i tako dalje. Tako da ima tradiciju u Srbiji, a ima razne, ono kao znači, korene i u Italiji i u Nemačkoj i tako dalje, ali eto, osvedočeno je kao istorijsko ime, pa odatle. U inostranstvu mi je puno ono kao pomoglo to ime i prezime, zato što mnogima zvuči jevrejsko, rusko, Čehov, Mihajlov, mislim, Bulgakov, ono i tako dalje. I kao ime i prezime, naravno, nije, dosta univerzalno zvuči. A ja sam uvek, naravno, ono kao ja sam Srbin, uvek sam kao takav deklarisao sada. Bilo je u određenim momentima ove naše skorije istorije, to je bilo jako ozbiljna stvar u Italiji reći. Ono kao, znači, mnogi izložbe sam izgubio, zbog toga što rekli, jao, pa ne, ako ste vi pod totalnim embargom, to nije u redu, to ovo ono. Znači, bilo je momenta kad sam na nekim važnim kolektivnim izložbama, jednostavno su me izbegli ono, u nekim momentima zbog toga. To je kratko trajalo, to je brzo prošlo, mislim, na mene nikakve nije ostavilo uticaje. A dobro, a koje godine si se otisnuo u svet i krenuo u Italiju? Pa prvi put, ono koje znači neposredno posle vojske, kad su me ono nesretno prekinuli na studijama, to je bilo možda 82. 83. A šta si poneo sa sobom? Ništa, eto, ja sam poneo sa sobom tadašnjih nekih, mislim, stvarno jako malo para, nekih, možda 280 maraka sam imao u džepu i samo volju da nešto vidim, tada toliko sam mogu sebi da dozvolim. I to možda je bilo više novca nego što to danas zvuči, možda 3-4 puta više. I sa tim parama sam sišao s voza jednostavno u Italiju, u mesto koje sam izabrao na mapi, ono kao krenuo sam... Ovako? Da, prstom sam nabadao i tu sam sišao s voza, kažem, ono kao i dva dana sam šetao i onda sam prvi put shvatio i tu jednu drugu dimenziju da sam postao nevidljiv, da nikog ne zanima ni što sam ja tu došao, ni šta, ni kako ja to zamišljam. Samo sam se video kao u nekom zatvorenom kavezu, kao u nekom kavezu gde su doko mene zidovi, mislim, gde nekako treba izaći iz toga, treba prestati biti nevidljiv, treba krenuti s nekim u komunikaciju. I to, sići sam, tako dalje, ono kao, ili otići bilo gde sam, ono, posao ja to dugo tražio, znači, to putovanje da ideš sam, zato što si tad otvoren svemu. Eto, tako sam ostao 3 meseca na kraju. Jesi tu počeo da slikaš ili nisi? Jedan od tih crteža, eto, baš sećam, ono kao da je posla uzela moja drugarica Ljana Blagović, ono kao i da taj crtež iz tog baš prvog mog boravka tamo poklonio nekom doktoru i tako. E, ja, meni su oči bile ogromne, ja sam bio toliko kao sunđer, sam upio se radovo svemu oko sebe, kako da kažem, ono kao ovakav pejzaž. Možda sad ovim turistima to ništa ne znači, možda su to videli 1000 puta na televiziji, ali doživeti to i osjetiti se da je to plod nekog tvojeg rada, neke tvoje, sigurno da je puno značilo. Tad se ja ohrabrio da sam video da taj svet nije tako strašan, jer mi smo malo živjeli Jugoslavije i bez obzira što je bila otvorena, ali nekako nama je uvek taj zapad delovao velik, strašan, nedohvatljiv. Imamo jedinstvenu reč u slengu, a to je da li si bio napolju. Napolju, da. Kao da si stalno unutra zatvoren, jel? Pa da, i isto imamo takav vic koji izađe zadnji, nekoga se svetlo, ono kao, da uštedimo nešto. Znači, bilo je tako, bilo je raznih šala na tu temu, mada, eto kažem, ja nisam od te emigracije, niti neke ekonomske, niti političke, ni to, to je bilo samo za mene avantura. I što bi rekao Bane Bumbar u kultnoj seriji Grlom u jagode, bilo je to te davne, koje godine? Pa ne znam da li je to bilo 85. ili 87. kada sam definitivno otišao. Mislim, sad sam već nesečno, zato što sam ja, kažem, u tom međuvremenu stalno posla odlazio u Italiju i polako sam se navikavao na tu priču. Ne znam tačno koje sam ja se godine definitivno preselio.
E, ali bilo je susreta tih nekih sa nekim, da kažem, malim čudima. Ne znam da još uvek ima stvari koje te fasciniraju, ali rekao si mi, one druge tipele su od čega? Od nojeve, da, ono je žuta kože. Ovo je čuveni inače, ovo je kao od nojeve kože, da, te žute cipele. Pa kao i ove koje, ne znam sad više od čega su ono. Ali ovo je čuveni, jedan od tih zadnjih koji su ostali. Evo i ove brown su isto od nojeve kože. Ali očigledno ovo je piton i tako dalje. To je jedan od zadnjih, ono kao ljudi koji pravi po narudžbini. Kod njega dolaze Amerikanci, on im napravi kalup, nacrta im stopalo, uzme mere i ovaj pravi po narudžbini. A da, evo, ima ga i u izlogu. Da, vidi se, da. To su ti čuveni, ono kao, znači, zanatlije koji još uvek postoje u nekim italijanskim gradovima. Cene su, naravno, prosto... Astronomske. Za nas su, ipak, ono kao, malo ljudi, naravno, možete sebe dozvoliti. A šta je još što je čuda za tebe? Ima stvari koje mogu da ti iznenade? Pa ima, naravno, ja sam tih čuda, ono kao, mnogo doživao. Ja sam upoznao tu Italiju, ta me Italija zanimala. Recimo, to mesto gde je rođen Pinokio. Ja sam živao tu jako blizu. Znači, ali to je... Naravno, pripovetka je izmišljena, ali je locirana na pravom mestu i tako dalje. Kao, na kraju krajeva, i Romeo i Julija. Naravno, ja sam iz Lago u Veroni, baš jako blizu tog čuvenog balkona. Taj balkon tako smešno izgleda. Dobro, to nije čudo, ali ipak videti tako nešto što je polu imaginacija, polu stvarnost. Naravno, za mene to znači, od te imaginacije živim. Mislim, ja sam naučio samo to da su ono kao bajke mnogo jače uporište imaju ono kao ljudskoj svesti nego stvarnost. Znači, nema veze, neka je to nova istorija, neka je to ono kao Coca-Cola koja izmisli Deda Mraza. Znači, Deda Mraz je izmišljotina koju je napravila Coca-Cola na kojom to neke stare priče. Ali evo pa, kad smo kod Deda Mraza, stiglo je vreme da ovde se naravno sve mnogo ranije kiti, ali je li te zaprepaste takve inovacije dizajnerske da se recimo, evo visi i ovde, kao korsetima okiti jedna novogodišnja jelka? Ovo su prodavnice koje su tradicionalno vezane ne za novu godinu, nego za njihov maskembal koji je u februaru. I tako da u tom taj maskembal i sve ove maske, znači to nije maskembal, nego kako se zove, meni sad fali reč. Ne, kao karneval, da, karneval. E, ovo je jedan od najčuvenijih karnevala u Veneciji, u februaru se održava, ali jedan je pod maskama, gde je naravno sve dozvoljeno i te maske malo erotizovane i tako dalje. Karneval jeste u prirodi, venecijanski jeste ekstremno erotizovan, baš zato što su svi maskirani i što za to vreme sve što se desi, prosto ta maska skida ljudima odgovornost za to što rade. Na što si sve morao da pristaneš kad si došao ovde, da bi ostao i opstao? Kompromis je preživeti, kompromis je naplatiti to. To su ti odnosi gde se prave kompromis. A jel umeš da naplatiš? Pa eto, izgleda sam umeo da ubedim ljude da to vredi, zato što najveći problem je kada neko se bavi umetnošću, taj sistem vrednosti, nema izgrađenog sistema vrednosti, tako da jedna stvar možda košta 200 evra kao i 200.000 evra. Eto, to je problem, ono, kao umetnost. I to je alhemija ta, ono, gde negde čovjek mora da zna. Ja nisam pristajao kada sam mislio da je nešto neispravno. Ja na to nisam pristajao i nisam pristajao na to dokle god ne dobijem ono što bi me zadovoljilo. E, zato kažem, moja je bila ta, ono, ljudi su me gledali na neverice, pa ti bi trebao budeš sretan, kao, pa ti si pobegu iz onog, tamo ti je rat, tamo ti je glad, ono, kao, pa ti treba da si sretan. Da si zahvalan. Da si zahvalan, ono, kao, ja sam rekao, ne znam, nađete nekog drugog, mislim, s pogrešnom osobom pričate, ne bavim se time, ono, kao, da bi preživao, nego se bavim time da bi nešto malo više postigao. Nemoći della strada dove sam nato. Mia madre quante volte mi avrà chiamato, ma era più forte il grido di libertà. E sotto il sole